Tema za danas, vrlo zanimljiva tema. Sad ono, možda sam malo zakasnio sa tim, ali obično negde u maju krene kao priča za 4 nedelje do top forme, brzo uđite u top formu, skinite 20 kg za 4 nedelje i tako dalje i tako dalje. Mislim, to je sve realan koncept, to je sve moguće, moguće to ostvariti, međutim, koncept koji ja više volim i koji je meni draži je koncept dugovečnog treniranja, odnosno da budete u top formi što je moguće duže, ako je moguće i ceo život. Kako ćete to da postignete? Sigurno nećete postići tako što ćete 48 nedelje u toku godine da budete van formi i onda ćete za 4 nedelje magično da se spremite. To je nemoguće. Možda par puta, možda prevarite tako sebe, ali posledice će vrlo brzo da zakucaju na vrata. Ja ću da pričam o jednom drugom konceptu koji se zove 4 nedelje do top forme, ne za 4 nedelje. Znači, šta je tu razlika? Razlika je što dovedete sebe u tu poziciju da uvek u svakom trenutku budete na 4, ajde kažem do 6 nedelja do top forme. Zašto je to po meni, da kažem, zašto je, mislim, meni je bolji to koncept? Zato što imate mnogo malo mogućnosti za grešku. Šta je tu poenta? Poenta je da vodite računa o 3,5 stvari. Šta treba da bude? Znači, treba da vodite računa o odmoru i oporavku, treba da vodite računa o ishrani i o treningu u toku cele godine. Sad, jasno mi je da je to u Srbiji teško izvodljivo, mislim teško moguće, ali ako uzmemo da u Srbiji ima 152 slave, praznika, novih godina itd., velike su mogućnosti da ako sebi odredite neki rok, na primjer, od 18 nedelja, da ćete, vrlo je verovatno da ćete kiksnuti. Jer nemoguće da za 18 nedelja se ne desi baš ništa. Jedino ako živite u nekoj pećini ili ovako u nekoj šumi, pa onda kao nema nikakvih socijalnih dešavanja i tako dalje, mada je meni to već neka druga dimenzija. Ovo je mnogo bolji koncept, jer o treningu neću da pričam. Trening, tu su svi junaci, to je najlakši deo. Znači, da se napališ na trening i da se motivišeš, to je ok. Međutim, ljudi odustaju na ova druga dva koncepta, to je ishrana i odmor i oporavak. Tu postoji mnogo više, prostora za napredak nego u samom treningu. Ukoliko vam je trening u toku godine na mesto, ali vam je ishrana sranje i spavate 4 sata, zaboravite na bilo kakvu formu, to ko vam kaže, taj vas laže. Znači, druga stvar koja je jako bitna, ta motivacija. Znači, vi možete se motivišati jedno određeno vreme i motivacija je gorivo kao neki nitro. Dovešće vas do negde, ali neće da vas vozi tokom cele godine. To je nemoguće. I za kraj samo da kažem, ko vam ponudi taj koncept da se za 4 nedelje spremite, neka vam ponudi i rešenje šta će biti posle te 4 nedelje. Kako će, kad se vrate oni kilogrami koji ste izgubili za 4 nedelje, šta ćete onda da radite? Jer ćete biti verovatno gori nego što ste krenuli. Ukratko, to bi bilo to za ovaj video.